Pre svega, hvala vam na izdvojenom vremenu. Evo, prošlo je ponoć uveliko. Čestitke, Partizan se plasirao u play-off Evrolige. Moram da vam kažem, danas sam vas u hotelu čula kako pričate sa nekim i kažete mi to dobijamo večeras. Ne pocenjivački prema Monaku, nego ste toliko imali poverenja u svoju ekipu. Da, zaista sam imao dobar osjećaj da ćemo pobediti večeras i imao sam osjećaj kada je Panter preuzeo odgovornost i kada je šutnuo trojku, znao sam da će da pogodi trojku. I stvarno sam presrećan bio tog trenutka i stvarno bih se zahvalio momcima, celoj ekipi pre svega, na čelu sa Željkom, što su večeras dali više od maksimuma da ne strepimo na toj utakmici kako to ne prenikosti. I mislim da ovo je veliki uspeh za sve nas Partizanovce, da gotovo posle 13 godina igramo top 8 i mislim da je veliki uspeh i Srbije i srpskog sporta pre svega. I Srbije koja puno ulaže u sport, velika radost za sve nas zajedno i mislim da će biti zaista veliki spektakl protiv Panathinaikosa i te utakmice u top 8 čekamo našeg rivala i mislim da to u areni će biti nezaboravno i da će to biti još jedna stranica istorije koju ćemo ispisati ove godine. Zaista bih se zahvalio navijačima koji su davali snažnu podršku jer ovo što mi imamo kao Partizan, kao Srbija sa ovim Partizanovim navijačima, mislim da to nema zaista niko na svetu. Ne kažem slučajno niko na svetu, stvarno mislim da nema nikoga na svetu, ne samo u Evropi. Da nam neko daje ovakvu podršku i da ćemo mi dostići rekord Eurolige, da ako protiv Panathinaikosa bude više od 17.000 ljudi, a znamo da će biti jer su sve karte prodate, da ćemo mi za 17 redovnih utakmica Eurolige u areni dočekati 300.000 naših navijača. Dakle, to je stvarno za ponos svih nas zajedno i mislim da smo puno toga uradili na polju organizacije, da je ekipa dala sve od sebe i mislim da smo svi zajedno položili jedan važan ispit što se tiče svega ovoga. Posle 6 godina rada, truda, znoja i odricanja, nervoze, borbe, ja mislim da ovo smo realno svi zajedno zaslužili kao kolektiv i samo mi se zahvalio ljudima koji rade u Partizanu, koji pomažu da se te utakmice organizuju, da bezbednosti budu ovako organizovane i zahvalio bi se službama bezbednosti koji daju svi od sebe i svima koji su nam pomogli ove sezone. Pomenuli ste na početku razgovora tu trojku Kevina Pantera, imali ste i proslavu zajedničku, vi ste praktično ušli na teren. Ja praktično se stvarno zaista izvinjavam organizatoru Euroligi, ja nemam običaj da se tako ponašam, ali jednostavno sam me toliko obuzela emocija, tako sam bio srećan da nisam praktično izdržao da se zagranim sa Panterom, ja stvarno učinio veliku stvar i zaista sam verovao da će postići tu trojku i mislim da je još veći spektakl što se utakmica završava na ovako dinamičan način nego da smo pobedili 15 razlike. Nije ovo profesionalno reći, ali mislim da je radost toliko veća i stvarno zaista čestitam momcima i ja sam toliko srećan da ne znam ni kako da objasnim svoju sreću i mislim da se srećaju svi Partizanovci, ne samo ja, da smo stvarno napravili jedan veliki uspeh, tako da idemo dalje, borimo se dalje. I za kraj play-off, već poslednjih nekoliko kola govori se o kalkulacijama ko bi s kim mogao da igra. Zavisi se sve naravno od pozicije. Najvažnija kalkulacija smo joj često vedeli Monako i da smo od četiri prve ekipe na tabeli u zadnje četiri utakmice dobili tri utakmice. Dakle, dobili smo Olimpijakos, dobili smo Real i dobili smo Monako u Monako. Dakle, to su najbolje četiri ekipe koje su sigurno prvo plasirane, tako da je to veliki uspjeh za sve nas zajedno i siguran sam kako da dođe od prve četiri ekipe u Beogradu i neće biti lako da igraju. I sigurno sam moje momke, kao što smo pravili neke velike pobjede, velike utakmice, mislim na Istanbul, mislim na večeras, možda i najveća pobjeda u gostima ove sezone i najvažnija, mislim da svakoga možemo da iznenadimo. Što ovi momci imaju u sebi, jednostavno vole Partizan i organizaciju Željka Obradovića, mislim da svi možemo puno, ali ja bih da idemo jedno po jedno. Sada mi je važna utakmica protiv IGK, zato što mi je ABA liga jako važna. Pa onda dočekamo Panathinaikos, sigurno sam pred prepunom arenom, da napravimo jednu zaista veličanstvenu proslavu za ulazak u top 8 posle 13 godina i imamo posle utakmice i protiv Zadra i protiv budućnosti i polako se pripremamo za top 8. Biće veliki spektakl u areni i mi ćemo dati sve od sebe da ta organizacija bude kao što je bila cijela ove sezone, da do kraja položimo taj najvažniji ispit u zadnjih svojih 13 godina. Hvala i mnogo sreće. Hvala vam.